Gospodine Vidoviću, u nedelju dolazi Zaplanjac, do jučerašnje utakmice bili su drugi, jedna neugodna ekipa koja ima dosta iskusnih fudbalera, poraženi su, što je veliko iznenađenje, poljuljani, međutim, kao što je ovaj meč protiv Dubočice bio značajan kad je u pitanju gostovanje, tako je ovaj meč veoma značajan da se odigra dobro i da se overi brej, kako bi rekli teniseri. Jeste, oni su posle te pobede protiv Temnića u ova dva boda uzeli, u ova dva kola uzeli samo bod. Po meni ovo jeste juče iznenađenje, gledao sam tu ekipu, pa ima tu iskustva, ima i tu stvarno mladih interesantnih igrača, dosta interesantna, dobra ekipa, nema priča i nisu slučajno tek prvi poraz zabeležili juče, znači u 11. kolu, 10 kola su bili bez poraza, bili su drugi. Imamo situaciju da smo u boljem ritmu od njih, da imamo pet vezanih pobjeda, da igramo kući i da imamo obavezu da utakmicu dobijemo. E sad, da će biti lako, neće. Sigurno su najkvalitetnija i po tabeli i po kvalitetu ekipa koja je gostovala ove jeseni u Pirotu i to nama ništa, predstavljeno samo jedan motiv više i samo da zaokružimo ove dve utakmice, odnosno da u ovih 7 dana da zatvorimo to lepo ono što smo počeli u nedelju ovde, nastavili juče i da, nadam se, pozitivno završimo u nedelju. Da li ste danas zasluženi dan odmora? Taj ritam se malo poremetio pred nedeljnu utakmicu, ali pretpostavljam da će imati sve igrače na okupu i dobru atmosferu. Imaćemo dobru atmosferu, nadamo se da će biti tako, nema razloga da ne bude, igrači su raspoloženi, sve kad god se pobeđuje, to je sasvim normalno i sasvim logično. Nadamo se da ćemo ih imati sve na raspolaganju, te neke dve povrede koje smo imali juče, danas ću imati informaciju u kakvom su stanju Milošević i Tolić, jeste, pošto je išao neko snimanje ruke, ali nadam se da će to biti u redu. Sad, opet sam rekao i pre neki dan, i ako ne bude, imamo mi tu dosta momaka koji će to da odrade i da daju maksimum, to sam siguran. Gledali ste Zaplanjac i verujem da već u glavi imate kako protiv njih. Imam sigurno i nadam se da ćemo to što dogovorimo, ova dva dana imamo petak i subot, uspeti da realizujemo u nedelju ovde. Navikli ste nas na pobede, neka bude tako i u nedelju. Nadamo se.